Pravna bitka prosvetnih radnika koja je trajala 5 godina dobila je svoj epilog prošle godine kada je Ustavni sud proglasio nezakonitim i neustavnim pojedine odredbe sporazuma o naknadi troškova prevoza zaposlenih u obrazovanju i vaspitanju u Subotici, a danas je konačno okončana potpisivanjem sporazuma o novčanoj nadoknadi za putne troškove. Sporno je bilo to što je onima koji su naknadu troškova ostvarivali u novcu, ona isplaćivana u visini od 75% od cene mesečne karte. Razgovori i pregovori su bili veoma korektni i kvalitetni i uspeli smo da nađemo jedno razumno rešenje, da napravimo sporazum koji će biti u okvirima zakona, koji će biti pravedan i održiv. To je što se tiče sporazuma koji će se primjenjivati u narednom periodu, ali isto tako moram da kažem da smo mi uspeli da kao Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine da na Ustavnom sudu dobijemo rešenje, odnosno potvrdu svega onoga zašto smo se mi borili, tako da će svi oni koji su bili oštećeni u posljednje 3 godine, nažalost ne u 5, jer 3 godine zastarevanja novčano, odnosno ne zastareva novčana nadoknada, tako da će svi zaposleni koji su bili oštećeni u posljednje 3 godine dobiti nadoknadu, novčanu nadoknadu. I mi smo se dogovorili u pregovorima da to bude u narednih godinu dana. Smatrao sam da treba da budemo jedni drugima partneri, treba da budemo na neki način jedni drugima saradnici i u tom smislu tim lokalne samouprave i predstavnici sindikata su realno u poslednjih otprilike 2 meseca su intenzivno pregovarali mogućnostima kako da rešimo ovu problematiku. Lokalna samouprava je prihvatila da isplati nadoknadu za ostalu nadoknadu od 2011. godine pa novamo do avgusta 2014. godine svim zaposlenima vezano za one troškove koji su im uskraćeni ranijim odlukom. To će tretiti budžet grada za nekih 16,5 miliona dinara. Dogovorili smo se da to radnici ne traže odjednom od nas, nego da to bude isplaćeno određenim ratama. Dogovorili smo dinamiku isplate tih rata. U rebalansu budžeta koji očekujem negde krajem ovog meseca ili početkom jula ćemo preduzeti ova sredstva da bi se mogli isplatiti te nadoknade radnicima i mislim da smo na ovaj način rešili ovaj problem. Mislim da smo bili korektni prema zaposlenima, bili smo korektni prema sindikatima i u njima smo imali partnere za ove razgovore.